Pozdrav ljudi, evo nas ponovo još jedan klipu Road 3 Playa, počinjemo novi plat na Road 3 Playu. Tako sam rešio jer nisam snimao od početka epizode, isto epizode ovako, normalno sve. Kao što vidite ja sam došao da skupljam drva. Drva uvek treba da skupljamo, kuću, te zebancije. Možda u nekom klipu dođe moj drug Stefan, onaj Stefan. A u prvoj epizodi nije, zato što uči. Stvaranje. Znam ljudi da stvaranje, stvarno znam da stvaranje. Ali mora se ljudi, da stalade, što kaže Đole TV. Idemo PH, stavimo tu, gdje, vaj, stavimo tu, što se sviđa na kuća, i napravimo napravimo ove wooden planks, na stikove, onda jedan kramp drveni. Idemo na spawn opet. Sad idemo po kamen. Idemo po kamen, tić. Čekajte. Sad piho. Pravimo kamen. Pickaxe. Ovaj ćemo da stavimo slošno što dobro. Idemo opet na spawn. Statura jebena. Na spawn. Sad idemo. Tražimo iron, gdje si bre, iron, joj jebe mu seme, uzeo mi iron, ko mi treba, uzima brate čovjek iron, a ima diamond pickaxe, možda mu treba za nešto. Ko si bot jebote, svi se kupili na mene ko da sam jebač. Vidite na rečenici, inače probokao sam malo. Eto. Jedan. Iron. Idemo to. Snima. Evo. 3. Piho. Znači ja pišem piho jer me mrzi da pišem. Joj, faljam kamen, joj. Aleksandar Aki. Da sam njemu. Joj, da sam. Neko uzet ćemo. Treba da. Inače, razborao sam se. Vidite, moram da snimam. Mi je dosta, šta da? Školu, dobio dve petice, keameka. Jao, stvarno, pa svaka to kijelka ima. I samo da što više Kevi, pozdrav za Kevu. Ajde izađi iz te rupčage. Evo ga. Možete kucati i PH. A pi samo ne možete jer nam da u pustu. Vidite. Znači morate PH. Snimamo 5 minuta, ja kažem 5. Da. Sad čekamo.
da napravimo ovaj iron pickaxe. Možemo nakopamo i smaragdove i dijamondove. Ajde, koji kura. Evo ga. Stickies. Iron pickaxe. Rećemo jedan chest. Tu će ga. Ovo mi je lako, ne znam što. Slika. Ovo nek se peče, idemo. Ne bi šta spawn. Jas. Lažio, brate. Lažio sam se na onaj nether tamo. Najljepši terijan. Ajde. Skok. Tu. Evo ti kopi tu, ja ću uvijek. Ves. Smaragdovi nam trebaju. Evo ga, prvi dijamant. Naš prvi dijamant. Za experience nam da mnogo. I četvrtinu experience. Mislim, ono bakle. Druže, možda mi pozemiš jednu bakle. Mogu, šine, mogu. Hvala ti. Idemo dalje. O, nek crknemo oko. Idemo, ovdje stavimo. Ovdje. Ja se nadam da vidite. Fire. Skućemo. I stavimo još ironu. Konj. Ajde. I da. Imamo još malo vremena, još 2-3 minuta. Ću posle to. Daj bre. Prema jedno Iron Axe. Treba će mi za drva. Idemo čas da kupimo malo wooden drva. To jest. Neću više pričam na engleski, pričam na srpski. Znate. Da, rekao sam da ću baciti teksturu, nisam i ne znam kad ću, nemam vreme. Domaći. Joj, domaći mora raditi, nisam go radio. Što? Nisam uradio. Pojma što nisam uradio. Jer kad nisam. Ali zašto kad nisam? A da što domaći, nema da domaći. Sve vraćam nekako. Tu imamo već jedan stek. Ajmo za početak da počnemo neku kućicu malo onako da imamo. Oj, ko sam babrate. Peluje na početku. Nisam baš teo toliko. Ajde, možeš da. Kakaka, la kaka. I znam kako ću. No.
Kindle. Sve se malo. Evo. Da, ljudi, prošlo nam vreme, posle 10 minuta. Nadam da se svidjela epizoda, ako vam se svidjela, like, subscribe, ako vam nije dislike, ćao!